Mi se ovoga prepodneva nalazimo na jednom izuzetno zanimljivom lokalitetu, istorijski važnom za grad Vranje. Ovo ovde je vojno utvrđenje, odnosno zidine vojnog utvrđenja Markovo Kale, a pretpostavlja se i prema nekim istorijskim podacima, ovde je bilo i prvobitno naselje Vranja, tako da je ovaj lokalitet i zbog toga izuzetno važan. U prethodnom periodu mnoge generacije Vranjanaca dolazile su ovde, a time smo mogli i da se pohvalimo kada nam dolaze neki drugi ljudi sa strane. Ovaj lokalitet važan je za lokalnu samoupravu i zbog toga su ovde počeli radovi na raščišćavanju ovog terena kako bi se oslobodio prostor i kako bi mogli da dođu arheolozi. Šta se sve ovde radi i kakvi su planovi, reći će nam šefica gradskog zelenila Nataša Mihajlović, jer su njihovi radnici angažovani ovde na ovom lokalitetu. Pa ovako, na zahtev gradonačelnika grada Vranja, Slobodana Milenkovića i većnice za kulturu Izabele, mi smo postupili, da kažem, po zahtevu i krenuli u raščišćavanje ovog dela. Ovo je praktično lokalitet koji je zaslužio da bude, da se vidi i da i svi koji vole ovakve stvari, istorijski moment pojedinih mesta kao što je grad Vranje sa bogatom kulturom, da vide i lokalitet Markovo Kale. Tu će se vršiti arheološka istraživanja u narednom periodu. Ovde smo odradili prilazni put, više kamiona smeća je nažalost zatečeno tu i to smo sve uklonili. Vršeno je orezivanje šiblja na lokalitetu u samom, gore oko crkvice i u prilaznom putu. Na tom brdovitijem, da kažem, strmijem delu terena takođe smo kresali šiblje i sitno rastinje, nisko rastinje, tako da sada imaju arheolozi jedan normalan pristup da mogu da obave svoje poslove. A kako je sve ovo izgledalo? Pa znate kako, ranijih godina, da kažem nekoliko godina, možda nešto više unazad, Markovo Kale se raščišćavalo, odnosno čistilo se skoro svake godine za dane kulturne baštine. Ali to su bili, da kažem, kratki trenuci kada je bilo čisto. Svaki put kad bismo došli nakon toga, uvek smo imali ovo što smo imali sada. A dolaze ljudi, kada se pomene Vranje, nekako, pa to je jedan od lokaliteta koji onako obeleži grada. Jeste, ne samo zbog svog naziva, nego i zbog, da kažem, bogate prirode koja je u okolini i radi doživljaja tog momenta za koje je vezano Markovo Kale. A nije ni daleko od Vranja? Nije, to je, da kažem, podno Pržara i to se vidi sa suprotne strane. Jako je interesantno videti te zidine i nadamo se da nam otkriju tajnu šta je još svega tu bilo kad dođu arheolozi. Da, i mi se tome radujemo, mi onako znamo da je to bilo utvrđenje, ali sve ostalo ćemo saznati naravno od njih. Znači sada je to funkcionalno, može da se priđe do tamo, mogu i ovako, da tako kažem, i građani, turisti, jel mogu? Mogu, ali se nadam kad budu došli arheolozi da će oni još, kažem, približiti sve to nama i ljudima koji interesuje istorija grada Vranja. Znači vi ste završili vaš deo posla? Praktično da, možda neki finiš još malo ili ako budemo zatekli ponovo, kao što sam i rekla, da nečeg ima, da uklonimo to. Da iskoristim priliku da vas pitam šta još radite ovih dana, ima vas na mnogo lokacija u gradu? Jeste, pa prosto vidite da se priroda potpuno budi naglo, imali smo dugo taj zimski period, kišice neke i to, međutim sada smo u toku je faza košenja, okopavanja ruža, imali smo pre toga sadnju sezonskog cveća za taj period, da kažem, bila je viola u pitanju i čišćenje, naravno, uvek higijena je najpotrebnija. Tako, pre toga orezivanje drveća i svega ostalo. Naravno, to je nešto što ide prvo, još uvek negde i vrste koje nisu krenule i njih radimo i tako. I imate li u planu neku novu lokaciju da uredite, da nas iznenadite ili održavate ove stare? Uglavnom održavamo stare, a kada budemo uredili, a bit će toga, mi ćemo vam javiti. Nećete da nam otkrijete? Ne, to je tajna.
Dobro, znači u narednom periodu arheolozi će biti na ovom lokalitetu, ali svakako će i građani moći da posete opet i da uživaju, da tako kažemo, ovde u ovoj prelepoj prirodi. Naravno, očekujemo ih. Hvala vam puno. Evo, čuli smo Natašu Mihajlović, šeficu gradskog zelenila, znači ovde će biti zaista onako lepo i funkcionalno, a tajnu ovog lokaliteta otkriće nam arheolozi koji će u narednom periodu ovde doći. Toliko za ovo uključenje.